12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Pobednički tim osvaja ček na 1.000.000 dinara namijenjen Udruženju samohranih roditelja i porodica dece sa invaliditetom Plava školjka iz Beograda. Ko će kome zabiberiti, a ko kome posoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaš domaćin, Dragan Kojić Keba. Vrlo dobro znam ko sam, šta sam, kakav sam. Onda nam za početak reci ko si. Mračni vitez turbo folka. A sad ozbiljno, kakav si? U svakom trenutku zadovoljan sobom, dušom i džepom, ne dugujem nikome ništa. Jel to znači da uvek radiš što ti srce kaže? Sve što mi srce prvo kaže, ja kažem, to je tako trebalo da bude. Da tako nije kod mene, ja sad ne bih bio ovde, ne bih bio u ovom obliku. Nego u kom? Znači, bio bih, ko zna, bolestan čovjek, bolelo bi me ovo, ne boli mi ništa, zdrav sam. Zdrav, prav, nasmejan i pun savjeta kako to postići. Život, živi, smej se, pevaj, popi, ovo, ono, izađe, šete, osmijeh nabaci na lice i to je to. Misli da je sve u redu i sve će biti u redu. Sve i jeste u redu, pa je držeći se tog sistema Keba ističe isti i na sceni i van nje. Od scene i van scene ne sme postojati velika razlika. Ako postoji velika razlika, onda nešto nije u redu, onda nešto ne štima. Zato kod Kebe sve štima. Iako pre svega poznat kao interpretator, Keba može da se pohvali da je i autor većine svojih pesama. Bogu hvala. Zašto kažem Bogu hvala? Zašto? Nisam u situaciji da 100% zavisim od drugih. Od tekstopisca, od aranžera, od kompozitora. Drugim rečima? Skoro sve moje pesme sam ja napisao što se tekstova tiče. Kad kažem skoro, 90%. I skoro sve su postale hitovi. Zar za mene sreće nema? Srce piše suzama, Bregidžanu, Plavo oko, sve će tuga pojeti sa sobom, lako je umreti, da sam bogat. Ozbiljan tekstopisac, Keba je i vrlo talentovan kompozitor koji u muzici zaista uživa. Kad nešto što stvorim, pretvorim u trajni snimak i pustiš u narod, onda sam ja ispunjen. Ispunjen čovek koji već 4 decenije opstaje u samom vrhu domaće muzičke scene. Ipak, Keba je svestan da je uspeh... Jedna lepa varka, jedna lepa zamka, jedna lepa zaseda, jedan veliki kolač i koga zagrize dobro, treba da ga sažvaće. A Kebi to evo uspeva, naravno uz podršku najmilijih. Posebno supruge Olivere, za koju kaže... Olja je besprekorna. Besprekorna supruga, a i deca za primer. Nataša je krenula tatinim stopama i već godinama karijeru gradi u Americi. Ima svoj put, ja ga uvek podržavam. Bilo gde da je na planeti, samo neka živa i zdrava. Isto toliko podržava i sina Igora, koji je fudbalski menadžer, mada je i on isto toliko talentovan za muziku. Igor i to kako ima sluha i to kako voli da zasvira gitaru. Njega zanimaju neke druge stvari, dobro mu je u životu, bez obzira na sva dešavanja i pisanja i tako dalje. Svi mi imamo svoj put, stvarno je sve u redu. I stvarno je stvarno uvijek bilo u redu. Iskren i otvoren, Dragan se kaže trudio da svoju porodicu maksimalno zaštiti od javnosti i svih zamki svog posla. Trudio sam se da bilo kakve negativnosti ili nerviranja ili probleme ne unosim u svoj dom, ali nešto nisam mogao ni sakriti. Nije, naravno. Tim pre što je kao popularni pevač neretko bio na udaru medija. Kad nešto uradiš dobro, oni ćute. Kad uradiš loše, ma za čas. Kad ne uradiš ništa, oni izmišljaju. A ti? Čitam i kažem, ma daj više, neću da se nerviram. Takav kakav je. Dragan se trudi da kroz život ide sa osmehom i, kako sam kaže, vrlo lako sklapa prijateljstva. Veoma lako uspostavljam komunikaciju sa bilo kojim profilom ljudi. Kako? Ovako, sam gotovo, komunikacija je uspostavljena. Svestan svih svojih vrlina pa i mana, Keba je porodičan, ostvaren čovek koji ipak priznaje jednu stvar nikada nije naučio, a baš je želeo, da igra. Ne znam i dan danas da igram. Žao mi je, voleo bi da opletem narodno kolo. I samo vidio ga, a ne vredi taj kolac u leđima, ne da. Da igra možda ne zna, ali da vodi računa o sebi, itekako zna. Pričaju, znaš, da sam narcis. Ni n
od narcisa. Ne postoji. Ja se samo trudim, nastojim da izgledam lepo, da se dopadam sebi, jer ako se ja sebi ne dopadam, pa nikome se dopasti nećeš. Zato se on sebi baš dopada. Zadovoljan sam da nemam viška kilograma, da dišem polako i duboko. I to nije sve. Volim saunu, volim prirodu, brzi hod, ne lagani, brzi, lagani me umara, to mi je ono, bez veze. Lagana gimnastika, masaža. Sve je to lepo, ali nije dovoljno. Jedan savjet za dobru liniju, za dobar izgled. Slušamo. Gladuj. To baš i nije uvek lako, budući da oko njega svi dobro kuvaju. Moja tašta je fenomenalna kuvarica. Olja, ne postoji bolja. Ne postoji. A ti, jel umeš po nešto da spremiš? Umem ja nešto. Umem ja da spremim. Ali? Ali stalno u kuhinji, e onda se baš nerviram. Zašto? Istlekam se, ispržim se, koliko puta. Dešava se. A jel se desi da odeš na pijacu? Volim pijacu. Voli, ali bez jednog rekvizita ni na pijacu ne ide. Gde ti je ogledalo? Nije valjda da ga nisi poneo? Doneo sam, da tu je negde. Verovatno je ostalo u kaputu. Ogledalce u kaputu, ceger u ruke, pa da krećemo na pijacu. Samo da vidimo šta ćemo. Imam napisano sve ovde. Ajde, krenemo. Da krenemo. Šta ćemo prvo? 2 kilograma... Čega? Crveno krompira. Šta? Krompira. Zemlja se nas ispoji. Jesi li čuo? Od nas je u Loznici, nemoj. A odakle ste vi? Ja iz Krupa. Ozbiljno. Pa to je 25 km od Loznice. Znači komšinica. Treba da tražim bolje od ovog. Nema potreba. Ajde, eto, verujem vam. Šta da radim? Ajde, ajde 2 kg. Evo ja, gospodine Dragane, da vas zamolim samo za jedan regulir. Ajde. Pa da budem slavan i ja. Ajde, ajde. Da, samo da okrenimo. Gospodin Dragan Kojić Keba, legenda narodne muzike. Lično. Sada imam jednu gorku uspomenu. I ranu staru. Hvala, živi zdravi. Živi pesma. Da ste živi zdravi. Bog vas čuva. Hvala. Pesmu otpevali, sve snimili, stiže sad i 2 kg roze krompira. Ajmo, ajmo. Sve u ceger. Koliko košta ovo? 250 dinara. 250 dinara. Čekaj da sam ostavio pare. Pa gde si ih stavio? Evo vam 400. Okej, ne treba kusu. E, hvala. Sve u redu. Živeli. Čekaj, čekaj. Šta bi sad? Sad ćemo. Ajmo sad da nađemo... Šta? Boško od vas. Može. Dobar dan. Može, dobar dan. Dobar dan. Odakle ste? Kučka Gora. Dragane? Ali vaš Beluk? Domaći. Sigurno? Iz Bačke. Nije moj, ali iz Bačke. A garantujete da je dobar? Garantujete da je domaći. I ovaj, i ovaj, i ovaj. Svaki mnogo. E, može i crveni. Da, da, da. Pa šta kaže taj spisak? Evo ovako. Kako? Crveni, ne, šta crveni? Luk valjda. Da, da, luk, 1 kg i 3 glavice belog luka. Izaberite. Biraj koji ću, nećete ujesti. Pa, 1, 2, 3. Evo. Znači 3. Ma nek bude 4. Onda 4. I to, evo ovo. A vi pravite i paradajz? Da, da. E. Može da se proba, slobodno. Da probam? Slobodno, može. Hajde, otvorite. Osećam. Šta? Lepo mirišno. A ukus? Malo je slan. Mora, soga i drži, jer se ne kuva. I, šta ćemo? Hajde, može jedan taj. Još nešto? To. Mogla bi ova vezica jedna. Novo se da će mi trebati, nisam planirao. Evo ovako, 3 veze. Suvih paprika, jel to sve? To bi to bilo kod vas. Znači, da platimo. Nisam ni pitao za cenu. 1050 dinara. A da sam prvo pitao za cenu, bi mi bilo toliko. Isto. Sigurno. Dobro. Čeo, 1100. Hvala lepo. Kako se zovete? Ja sam Dragan. Opa, imenjače. Bravo. Eto, Dragan sa obe strane tezge. Da si živi i zdrav, Dragan. Ja zdravljam bilo. Sve najbolje. Ajde, živi. Žive li? Nego da čujemo šta je sledeće. More soko pije voda na Vardaru. Što baš tu? Pa makedonska, ja sam makedonka. More soko pije voda na Vardaru. More soko pije voda na Vardaru. Dobro, odakle ste? Ja sam iz Kriva Palanka, Makedonija. Drago mi da sam vas upoznao. Ne, drago da sam. Dobra kapa, mislim, bolje sam ja ponao kapa. Pa bolje si ponao kapa, da. Pa eto, nisam. Nisi, ali spisak za kupovinu jesi. E, ovde smo zbog... Čega? Oraha.
Ako i vi kažete da ste iz Loznice, onda ću ja reći da sam... Odakle? Ja sam... Znaš da je Žabinova kafana nekako? Znači Loznično. Da li je moguće? Vidiš moguće. Sam mi recite ovako. Jesu ovo vaše proizvode ili? Jesu, nisu, uvoz. Jesu. A orasi? Orasi su maš. Mogu probati, ja? Naravno. Aj. Na vas može kilo. Ne, kupit ću kilogram. Pa mi smo vrlo... Retki ljudi tamo u tom kraju, smo dobri. Jeste čuli? Mošteri ljudi. Loznica je čudo. Mošteri. Na braniku domovine. Nego koliko ćemo tih lozničkih oraha? Pola kilo. Može. Stižu orasi. Evo, dečko, za vas. Ne. To je, što kažeš, dečko, bravo. Pa naravno, šta ti? Tako je. Ako ti ne voliš sve, onda ne vredi. Toliko je Loznica. Da. Koliko dugujem za, koliko košta? Samo 500 ljepa, ali košta ima. Evo 550. Aj, nek bude 600. Živ bio. Kuća časti su u Kajsi. Hvala vam. Svako dobro, zdravi, zdravi. Se vidimo. Eto. I to smo obavili, ali još nismo završili. Kako se zovete vi, odakle ste? Ja sam Lepotina iz Malopožara. Lepotinja? Lepotina. Lepo, pa lepi ste. To je rukola? Jesi. Koliko da uzmem ruku? Pa šta ti piše tu? Dragane? Pa ne znam. Ne znaš? Za 6 ljudi. 200 grama. Onda neka bude 200. Dobro. Hoćemo još nešto? I červi. Koliko? Ovako. Lepo. 2, 3, 6, tačno. Svako po jedan, pa tako vreme došlo, nećemo pretarivati. Kad ima, nek ima. Ipak svakom po 2. Šta se misliš sad? Da li da još jedan? Daj, da viška ne boli glava. Eto. Eto, i to smo pazarili. To je to. Znači i gotovo. Ova moja kesa je puna. Misliš Ceger. Biberčići, vaš kapiten vam garantuje pobedu. Samo uvereno. Kapiten Biberčića kao pretposlednji domaćin svog tima naoštren je na pobedu i spreman da dočeka ekipu So. Sada vidimo kakvo je raspoloženje među njegovim gostima. Za početak svi su na broju. Zanimljivo. Pa da čujemo kucu naumili. Sad ćemo da proverimo od čega su napravljeni biberi. Vidi, vidi, izgleda da se i slaniši oštre za neki obračun. I to ni manje ni više nego sa svetskom šampionkom. Gospodo, jeste li sigurni da vi to možete? Ipak ne. Čedo, učitelju! Gde si, brate? Pa gde je master Čeda? U velikom stilu stiže i učitelj Marković. A gdje je sad Jakov? Evo i njega, demonstrira silu. Ali... Šta ti mi, Jakove? Ništa. Jakov sam. Jakove. Jao, ajde. Kolega Jeftović je samo preozbiljno shvatio svoju ulogu. Tanja, oprosti za ovaj slučaj. Dogodilo se. Eto. E, sad se lepo pozdravite. O, Desne Sojčići, dobro mi došli u ovaj moj karate klub. Mnogo sam sreća što ste sad sa mnom, jer planiram nešto da vas naučim. Malo ćemo da radimo, vežbamo karate, koncentraciju, sve ono što je bitno za karate, ali ste genijan. Oduševljena sam kako izgleda. Dobro im stoji gi. Može u ovoj folklore. To ćemo na kraju, kad budemo... To na kraju. Kad se budemo pobili. Opa! Pa ko preživi pričat će. Za svaki slučaj jedno pitanje. Koji je taj prvi pokret koji moramo da naučimo da se odvarimo od vas? Bravo, majstor. Bravo, majstor. Kad uđete u salu, stanete mirno. Mirno! Joj, dači! Poštovanje i disciplina. Musubi, dači. Rej. Joj, dači. Leva ruka napred. I sad ćemo da počnemo vežbanje. Šta je prvo? Prvi udarac koji se zove Chokozuki. Ić. Ni. San. Ši. I sada viknemo. Kad kažem go, radit ćete ovo. Go. Ajmo. Tako je. Sojčići. Ajmo još jednom. Ić. Ni. San. Ši. Ide kjaj. Go. Ić. Dobro, to vama ide. Ni. San. Go. Sada ćemo raditi majgeri, najčešći
udarac nogom u karateu. Geri je noga, Zuki je ruka. Pamtite. Ić. Tako je. Ni. Menjamo noge. Tako je, bravo. Koleno gore. San. Ši. I setite se, onaj peti mora kada telo stegnete. Go! Ni. Tako je, bravo. San. Ši. Kjaj. Go! Dobro je, Saška. To ste savladali. Sad na parove razbroj i kreći. Pič! Ni! Go! Raku! Ić! Ni! Ši! Go! Raku! U karate klubu trening u punom jeku. Ozbiljno se oštre slaniši. A sada vidimo dokle je stigao njihov domaćin. Do stola. Već ga je izgleda postavio. Stižu kartice za ocenjivanje, a ogledala Bajkeba su već tu, komada 6. E, sad će da bude dobro. Nadam se da će ovim mojim ogledalcima biti prijatno iznenađeni. I ako ne budu, Bože moj, nek napišu svoje ime. Na ogledalo? Neobično. E, dobro. To je to. Da nisi nešto zaboravio? Još nešto fali. Fali? A da, to. To, to. Zvonce. Da li mo radi? Radi. A drugo? Radi. Rade oba. Nema laži, nema prevare. Nema, ali ima ogledala. Dobre. Kod Dragana je sve dobro, a kod Tanje u klubu isto. I dalje su svi na nogama. Sad se nalazimo kod Žaka, jedan rekvizit za iskaljivanje besa. Samo je važno da udaraš i da se oslobodiš besa i da na kraju u nirvani se pokloniš. Čuli ste. Svako će imati jedan broj. I kada kažem glasno broj, pet, na primjer, Miyagi, sensei, Čeda je broj pet. Vi ćete biti spremni. Aha. Kada kažemo pet, to je recimo jedan udarac. Evo ovako, idemo brojevi. Tanja je svima u tajnosti dodelila brojeve. Usput dobila zagrljaj od senseja i operacija oslobađanja od besa može da počne. Dva! A! Jedan! Tri! A! Šest! A! Četiri! Pet! Boga mi, besni svi od reda. Jedan! Šest, tri, dva, pet. I šta kaže majstor? Sasvim dovoljno za žuti pojas, ali za mene ste heroji ovog treninga i ja vam dajem počasni crni. Dobro ste prošli, na protekciju. I znam da ste gladni, sada idete kod mog saborca Kung Fu Kebe. Nemojte da zaboravite da je karate odbrambena disciplina. Nemojte da ga napadate, jako sam čuo da ste svašta smislili za Kebe. A on kad nas napada, onda ništa. Pa on je šarmer. Mi ćemo da se branimo karateom. Ne, sad imamo i novu koreografiju. Jedva čekamo to da vidimo. Regidiđa... Ajmo, ajmo, idemo. Regidiđanu, Regidiđanu, zavušmani. Tako oslobođeni besa, sa počasnim crnim pojasevima i koreografijom za Kung Fu Kebu, slaniši završavaju posetu Tanjinom karate klubu. A Kung Fu domaćin upravo počinje sa ispisivanjem menija. Kebo? Riba ribi grize rep. To je? To je predjela. Zašto? Zašto? Ima pet vrsta riba. I jedna drugu hvata za repić, pa je baci u tanjirić. Znači i nešto riblje. Da vidimo glavno jelo. To je glavno jelo. DK, pretpostavljam da će povezati inicijale, povlaka 015, e sad ne znam, neko će znati, neko neće, to je broj za Loznicu. Pozivni. Povlaka lo. I to mu dođe kao... Šta, Dragane? Registarska oznaka glavnog jela. A može i losos. Može ako ti tako kažeš. I desert? Hilandar je prava reč za ovaj desert. I verujte mi da sam mnoge poslastice na Hilandaru probao. Svaki koji sam probao je bila desetka. Očekujemo da desert bude takav i večeras. Gosti su već u putu. Imate pravo samo jednom da pogađate o čemu i sa kim pričaju. Ogledalce, ogledalce moje. Najlepši na svetu. Ko je? Keba. Naravno. Evo, nisam ja rekao. Reklo je ogledalce Keba. Pa šta bi drugo reklo ogledalce? Gde se nalazi taj zlotvor? Pokaži mi ogledalce da ga pronađem.
Pronaći ćete ga vrlo brzo. Ako sam nekad ogladnela, sad sam. Nije ni čudo posle onakvog treninga. Da li vi mislite da je Keba stvarno kuvao? U kombiju Muk. Pa valjda nam je nešto dobro spremio, bar za tu priliku. Morat će da se potrebno. Mislite da je sam kuvao? Pa njegova ženica, Mostarka, moja zemljakinja, mora da ga... Pa on je prepustio njoj. On je sad njoj prepustio. One su dobre kuharice. Vidjet ćemo. A i vi ćete. Vrlo brzo. Dragan se ozbiljno sprema za vaš dolazak. Naprimjer, šta ste rekli, molim vas... Ili... Ako smete, ponovite to... A oni kažu, ne smemo. E pa onda idemo dalje. Idu i oni. Evo ih ispred zgrade. Tada... Sa sve pesmom i koreografijom. Za dušmani, uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Stižu. O, čekaj, nismo me valjda čuli šta sam rekao. To već ne znamo. Svakako su pred vratima raspevani. Ko je vas poznavao? Pa kao mu teško pasti neće. Ko je vas poznavao? Ni pa kao mu teško pasti neće. Ipak... Ugostit ću vas da se najedete, da vam zapevam i da svi kažete Bregidi Džanum za dušmani. Bio je Keba srdačan, on je jednostavno poznat po tome što je uvek raspoložen, uvek veseo. Sad, da li mu je stvarno bilo drago da nas vidi, ne znam, ali iako je gluma, dobra je gluma. Dobro večer, moji gosti. Dobrodošli. Lepo ste me snašli, ja ću već nekako da se snađem. Uživat ćete, u to sam siguran. I mi smo. Kebo, ti izgledaš super, meni još bolje. Šta si nam spremio? Probajte vi da zamislite šta se krije iza ovih naslova. Pa ću ja dođem, možda vas i čujem, imam ja tajne kanale ovde u svom domu. A, imaš? Dobro. Dobro, dobro. Jedva čekam da gledam ovu epizodu, evo. Evo, i mi je jedva dočekasmo. Riba, ribi, grize repe, to je verovatno neka jagnjetina. Sigurno. Riblja čorba, čim ima kašik. Znači, Dragan Kojić, 0,15, je Loznica 0,15? Tako je. I znači, to je neki loznički specijalitet. Sve u svemu, bit će posno, bit će posno. Registracija je bila dobar fazon. Možda da pitamo Kebu? Ajde pitamo, dajde. Obavezno da ga pitate. Dragane. Opa. Moram otići. Ajde, da vidimo šta je. Počelo je. Brzo ste sa tim zvonom. Ne si Kebo. Tu sam. Ja sam probio led. Bato, izvoli. Kebo, uz ovaj interijer, mora da je neka dobra riba. Mislim, neka firmirana. Ima ih pet. Pet? Da. Odmah dobro. Čorba. Jeste. Bravo, bravo. I pet vrsta. Čorba. I bravo, Čedo. Da, bravo. Bravo, Čedo. Čorba. I pet vrsta riba. Odmah da vam kažem. Bakalar, šaran, smuđ, som i losos. I to sve samo za predjelo. Pazi, dobro, ovo prvi put čujem da je u toj ekipi losos. Tako je, tako, tako. Vrati se. Izvini, molite, ali ja moram da... Okej, ja sam domaćin, moram da... Jednu primjedbu. Čedo? Kako sad morska i rečna riba idu... U čorbu. Kako, Dragane? Kako? Kako, koja je grize rep? Prvo, probaj, pa ću ti objasniti. Okej. Dobar odgovor. Dobro, dobro. Malo nas je zbrzao Keba, nismo mu dali poklon, ali dobro, ovo stvarno izgleda kao gledalce neko, brendirano. To i jeste. Dobili smo neku pločicu brendiranu s njegovim imenom, ja ću vjerojatno kola da je stavim kao Majliju, da me čuva na putovanjima od uroka. Daj da ga zovem. Ajde. Ja da ga damo sada. Batom, hoćete da mi vide. Evo opet bat. Domaćine? Taman se uhvatiš za biber, zvono, kao da vide. Šta da ti kažem? Ajde, tražen si. Vrlo brzo ide ovo zvono. Fiskultura. Ovako. Ovo je ogledalce, ili tako? Tako. Meni je žao, trebalo vam je prilično vremena da otkrijete neke detalje, ali to je dobro, to je za mene dobro. Brendirano. Šta te zanima, jako odnosno vas? Pa jel ovo jeste gledalce? Jeste. Pa pogledaj, jel vidiš sebe?
Pa vidim, ja vidim. Ogledalo vidim da sam keba. Ja kad se pogledam vidim da sam keba. Vidiš sebe, ali vidiš i mene tu. Da. Pa to jeste. Znači da sam keba. E, pa keba, pošto si se potrudio fino, onda smo i mi za tebe jedan poklon. O, hvala Branka. Nadam se da će ti se dopasti u ime naše ekipe. Pogledaj, pa da. Pogledaj, naravno. Da. Nešto što će ti, mislim, stajati. Da te otvori u licu ovako. Dobro. A inače se slaže sa mojim Karminom. Opa! Ja znam da se on uvijek vrhunski obliči, bar se meni od uvijek sviđa njegov styling, ali nisam primetila koliko često i da li nosi tregere, ali verujem da će ove da uklopi savršeno. Tijana, ajde ti otvori. A prvi deo, a drugi deo je... O! Bravo! Tome se najviše raduje. Dobio sam na poklon, to je održim u džepu i ja to uvijek, kad ne znaš šta će mi pokloniti... Poklonimo ti ogledalo, to ti uvek treba. To je ogledalce, kiss me. E, koga da poljubim ja, sve vas. A može i sada da stavim. Može i sada možda da se stave ovi tregeri. Slažemo se. Hajde, posle ćemo. Može, evo preko ramena. Za sad ćemo ovako. E, je li to to? Jeste, Dragane. Idemo u kuhinju. Vreme je za predjelo. Vidi, a, da bude vruće, vrelo. Čorbica riblja. Pet vrsta ribe, rekao sam. Super. Vraćamo poklopac, da se ne ohladi. Malo peršuna, peršun je dobar. Jesi. Vidi. Gledamo. Dobro miriše. Mm. Idemo nositi. Samo napred. Čorba od pet vrsta ribe, dekorisana peršunom kao prva u ovoj kebinoj večeri, stiže na sto. Riba ribi grize rep. To vam je to. Nadam se, ne nadam se, sigurno nisam prosto. Lepšu čorbu u životu. Ovo tako miriše, kebo. Da, ovo je tako... stvarno, stvarno. Kebo, nemoj da žuriš sa izjavama. Ne, pa kakve izjave? Izjavljujem da je ovo par excellent. Što se kuhinje tiče, nisam ja baš tako neuk. Sad će gosti to da procene. E, da, prema što krenemo, da uredimo onaj jank, jaj. Poštovanje i disciplina. Poštovanje i disciplina. Tako je, izvolite. Da! To ste zapamtili. E, sad prijatno. Izgleda da je keba sa razlogom bio toliko siguran u svoje predjelo. Gosti jedu sa uživanjem i, što je za njih neverovatno, u potpunoj tišini. Čorba je bila baš odlična, ukusna jako. Ne da nema zamjerku, nego zaista smo uživali. Ljudi, odlično je. Odlično. Fantastično. Ali ukusno, ali imamo dosta jeste, biber, jel da? Fali, pazi, do sad smo uvijek tražili so, ali ovdje biber fali. Pa traži. Čorba traži biber, ali malo i limona. Zavisi kakav je čiji ukus, meni biber nikad neće faliti. Ne, da. Više ne znam da li sam pošao, da li sam došao. Sad bi valjalo da pođeš. Jedu li one nešto? Ovo samo zvone. Au? Čuješ zvone? Gde je čovek? Nisam. Pa gde je čovek? Velika je kuća, ne čujem. Nešto sam zamislio, nisam čuo prvo zvono. Gde si, dragi prijatelj? Drugo sam čuo onako. Fali nešto. Pa fali, i te kako fali. Meni fali biber, isto ti kažem, do sad je bilo so. Biber uvek fali biber. Mislim, ne, meni ne fali. Pa dobro, to sam shvatio kao provokaciju. Pa realno, meni nije falilo bibera, ali ja shvatam da ako neko voli malo začinjenije, da ipak uz tu čorbicu bolje da stavi biber nego so. Soli nije falilo. U čorbi, siguran sam, nije falilo ništa. Jer to je najbolja čorba na svetu. Dolazim kad budete pojeli sve. Hvala. Važim. Hvala. I možda zvonite koliko dođe. Sad će valjda malo da odmore. Ovo je stvarno ukusno, samo me živo zanima da li je Anton spremao sam ili neko mu je pomagao. Ja mogu odmah kažem da sigurno nije spremao sam. Nemoguće, on čorba ali, nema manjalo. Ajde da njega pozovemo pa da vidimo šta će on da kaže. Ajde, čujemo, i šta je tačno kako je pravio čorbu. Pozovite. I koja riba daje poseban ukus ovoj čorbi? Da. Pitaćete. Ja se izvinjam, taman sam studirao ovo, gledalo. Aha. Aha, aha. Oprošta. Jesi probao kako izgledaš na njemu? Super. Čuj kebu. Nego, ali možemo biti da znamo koji je bio proces pravljanja ove čorbe, šta tačno ide u nju i kojim redosledom? To jest kako je domaćin pravio. Sad ćemo tačno da vidimo i proces i redosled. Evo kako je domaćin napravio ovu čorbu. Sa gitarom u rukama. Bolje da vam pevam nego da vam kuvam. Što si rekao? Ti si rekao. Bolje da vam pevam nego da vam kuvam. Mani se sad gitare, hvataj se varijače. Iznisao sam povrće koje ide u riblju čorbu. Nemoj zagoriš, molim se.
I ovde se nalazi, evo ja ću, pet vrsta riba. Bakalar, šaran, smuđ, som. Pominjao si i nekog lososa. Na to izlistano povrće stipam vodu u kojoj se kuvalo pet vrsta riba. Vidite ovo? Vidimo. Opa, bravo. Riblji bujon preko povrća. E, sad mi je lakše. Zašto? Zato što neće zagoreti. Jasno. Sad ćemo da stavljamo začine, specijalni začin za ovu riblju čorbu. Opa, ide ovako. Pasirani paradajz. I, naravno, crvena paprika. Mlevena. Tu je da malo da svoj doprinos. Nije malo, boga mi, nego mnogo. E, znači, lovorov list. Ajmo, opa, opa, opa. Sad vidim da sam preterao 1, 2, 3, 4, 5 i ne mogu da pobrojim 6. Pa dobro, lovorov list nije loš. Druga stvar. Tek druga. Vi dobro znate da smo mi biberoni, biberčići. Znamo. Nije bilo u planu. Šta? Da ide biber. Ali mora malo da se zabiberi. Opa. Evo 6 puta. Opa. Opa. I to im je bilo malo. Priča se za muškarce. Šta se priča? Da su najbolji kuvari. Ja se slažem. A isto se slažem da ja sigurno nisam jedan od njih. Iskreno. Ali se trudim. Nego šta ćemo sad? Nakon ovoga sledi čuvenih pet vrsta ribe. To smo već zapamtili. Koju ću sručiti. Sručiti? Pa slabo ti ide to sručivanje. Smuđ. Šaran. Somić ili somina. Bakalar. Ide vam voda na usta. A? Dobro zvuči. A tu je i losos koji keba upravo secka. Sve bodreći sam sebe. Bravo, bravo, bravo. I sad, abrakad... O, već vri. Pa pazi. Ja, kako mreš. La, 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 da, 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 da. Sad mešamo i pevamo. Nije ti, nije, bez mene lako i nikad neće biti. Al ti si sam hteo tako, zato nemoj suze lipi. Nam, pa di di dum, ram, pam, pam, pam. Jel to znači da je gotovo? Izgleda da jeste. Sa pesmom počeo, sa pesmom završio. Pa za stolom, sa pesmom i nastavio. Tijana. Ovo nešto namenski. Tako si lepa. Ovo sad smišljeno. Improvizacija na delu. Gleda te čeda. Tijana lepa, Tijana pa divno. To je smišljeno licu mesta. Nego šta je? Ta pesma mora da se snimi. Vidimo se vrlo malo kasnije. Vrlo malo. Vrlo malo kasnije. E, Tijana, kako te kupio pesmu? Šta sam vam rekla? Korupcija. Hajde da vidimo sad ovo glavno jelo, šta se krije iza ove registracije lozničke. Da, mogli bi. Da ga zovemo? Može. A misliš da je loznička registracija? Pa loznička, pa da. Molimo što. Dragane? Neću. Hoćeš, hoćeš. Hajde, što se mora, nije teško. Daman da vidiš kako te Tijana okačila oko vrata. Glavno jelo. Kad se budete rešili predjela, pričamo o glavnom jelu. Doviđenja. Doviđenja. Strog vam je domaćin. Da. Čorba jeste bila jaka i dobra. Gde je glavno jelo? Da, pravo pitanje. Kako stiže on? Vozom, autobusom, avionom? Pitajte. Pa od Loznice do ovamo, ne znam. Zovite ga. Bolje se teleportuje. Mora jače, jače, ne čuje. Čuje, čuje. Pravi se. Lako bre, pa gde žunite? Tek ste došli. Čuj, tek došli. Ajmo, Dragane. Dragane, konačno. Ja znam šta, ne moraš ništa pričati. Ne moraš ništa pričati. Peče se, dok se peče. Ja ne mogu više, izdržimo gladi. Čedo, kapitenu. Glavnog jela nema, ali pesma je tu. Sanjati noćima, sanjati noćima. Ajmo, Čedo. Suze u tvojim plavim očima, plavim očima. Plavo oko, plakalo je, mnogo suza ostalo je, samo suze, grabi kiše i ništa više. Plavo oko, plakalo je,
moje, samo suze, kapi kiše i ništa više. Pa on je tu dok je došlo to glavno jelo, dakle, Keba je ko Antonio Banderas se pojavljivao sa gitarom, ono, više desetina puta vraćao se, dakle, stvarno ko na svadbi, ono, između čorbe kad nastane zastoj do roštilja, kad se igra kolo 27 puta, dakle, ništa mi nije bilo jasno. Pretpostavljam se da se dešao neki karambol. Opšte veselje. I karambol, i veselje. Glavnog jela i dalje nema. A nema kraja ni pesmama. Sreća še nisi pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. I opet. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše nisi pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Punku! Bravo! Zetnicu da čop! Prazan tanjir na mom stolu. Glavnog jela nigde nema. Prazan tanjir na mom stolu. Iz tanjira niste jeli. Hoće li to glavno jelo? Nećeš verovati, ali hoće. Stiže DK 015 Lo. Nije škobalj drinski. Nije, nego? Losos. Naravno, losos nije karakterističan za Loznicu i Drinu. Ali je zdrav, jel tako? Čista omega 3. Čista. Dodaćemo, naravno, limun, čeri. Opa, jedan spavo, nema veze, od viška glava ne boli. Ajde još jedan limun. Može i dva. Eto, dva. Pogledajte ovo. Gledamo. Pa tačno čovjek... Šta, Dragane? Da ga ne pojede. Mislim, kako da ne pojede. Idemo. Opa. Ajde, napokon. Losos serviran uz prebranac, plus krompir sa blitvom, uz malo limuna i čeri paradajz. Glavno jelo pod Draganovim inicijalima, pozivnim brojem i registarskom oznakom Loznice je konačno posluženo. Konačno stigla registracija. Stvarno konačno. Bitno je da su boje usklađene. Lepo, lepo. Fenomenalno. Evo ga. Eto ga. Jana, izvolim. Hvala. Sad jedna pesma u to ime. Pre nego što vas napustim za ovo glavno jelo. Branka, može. Ima dana kada ne znam šta da radim. Sve zbog tebe što mi stvaraš, Bog. Ja te volim tako silno da umirem. Ja te volim, a ti ne znaš to. Bravo, Solđije! Ja te volim tako silno da umirem. Ja te volim, ali ti ne znaš što. Fino se to, Boga mi, dosetio da se dodvori žiri. Ja uopšte nisam sumnjao da vi dobro pevate. Ne dobro, nego opasno. Izvolite, uživajte u glavnom jelu. Hvala, hvala. Hvala, Kebo. Hoće, jedva su ga dočekali. Solđije, kako ih je domaćin krstio, su se zaista i sve snage bacile na Kebino glavno jelo. Za sada bez zamerki. Ogladneli od silne pesme. Dobro, losos je baš dobro spremljen. Jest. I ova dalmatinska garnitura. Možda bi malo maslinog ulja još dodao. Ali ja nisam normalan. Super je bilo, zato što je bilo riblje, posno, malo kontra odnosu na ova mesišta koje smo imali i koje sam ja pravio. Tako je bilo baš, lepo je leglo. Onako vrlo jasno, jednostavno, ali preukusno. Sad ćemo mi i da vidimo kako je Keba pripremio ovo jasno, jednostavno i preukusno glavno jelo. Idemo od... Čega? Prebranca. Dobro. Kuvan pasulj stavljamo u... Vatrostalnu činiju.
Za pasuljem ide luk koji je već spremljen. Vidite, ovako. Vidimo. Naravno, tu je kod mene neizbežan lovorov list. A sad, šta ćemo? Šta sad? Sjeti se, Dragane. E, znači ovako. Abrakadabra. Opa, ne bi ja to puno, ali dovoljno. E sad, ide u rernu. Ide, i to uz pesmu. Rernu, rernu, rernice. Ode u rernicu. Ćao. Ćao. E, vidite. Gledamo. U pleh obložen pek papirom prvo ide ruzmarin. Nakon toga losos. Hoće li to? Nekako, on mora biti pečen u komadu, razumete? Opa, bro, Dragane, pa. Brate, ide mi ovo. Da, da. E, sad dolazi maslinovo ulje. Pa, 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 pa. Došlo ulje, a stiže i pesma. Loso, loso se, loso se. E, sad radimo na čemu? Na salati. Ajde, preko krupno sečenog kuvanog krompira stiže blitva, obarena. Malo maslinovog ulja i kratko proprženi beli luk. Sad sve to valja promešati. Dve kašike, bravo, ja sam najčuveni kašikar. Kašikar promešao, pa dodao cherry paradise. I, naravno, zapevao. Zato nemoj suze liti. Eto recepta za glavno jelo, a za stolom opet pesma. Šta bi drugo? Ajde, slušaj, slušaj, kažeš brađo, što tam gura svi. Raspevani gosti, domaćin isto tako i uz pesmu dođe vreme za desert. Kolač je već u tanjiru. Čokolada, jabuka, žito. Zvuči ukusno. Njam, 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 njam. Posni kolač sa jabukama, preliven čokoladom i ukrašen rendanom čokoladom, žito i nekoliko kriški mandarine. Kao poslednji u ovoj raspevanoj večeri, Hilandar stiže na sto. E, hvala. Ovo izgleda super. Hilandar. Evo, Kevo, ja imam jedno pitanje. Je li ovo samo dekoracija ili treba da je neki zeka ili meda? Svaka dekoracija može da se pojede. Zovite me brzo, objasnit ću vam. E, hvala. Objasnit će vam Keba sve, a sad prijatno. I izgleda da jeste tako, pa su gosti svim silama prionuli na poslasticu. Ovo sa strane je žito, a šta je? Šta najbolje da ga pitam. I kod mene je ovo sa strane bilo žito. Kao jabuka, ali čekaj da... Pitajte, najbolje da pitate. Najbolje. Keba sigurno jedva čeka. Zvono, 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 dokle više zvono. Šta ćeš, radoznali ti gosti? No. A, da. Da, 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 da. Kebo, baš je lepo. Ukus je dobar, ali... Shvatili smo da je ovo žito, a znaš šta je, šta je, od čega je kolač. Dragane. Uživajte u desertu, odlazim. E pa idemo i mi sa tobom. Da vidimo kako se, od čega i sa čim sprema ovaj kolač. 4 rendane jabuke. Griz. Rendana kora od limuna. Prašak za pecivo. Kokosovo mleko. Orah. Kakav sastav. Može na svetsko prvenstvo da ide. Šećer. Obično ulje. I naravno... I naravno ja. Naravno. Nebitno kojim redosledom, na primer... Slušamo. Griz. Opa. Ide u činiju sa rendanim jabukama. Opa, posle griza logično bi bilo da ide... Šta? Ajde, orah. Ajde. Stižu orasi mleveni. Za njima prašak za pecivo, pa malo rendane korice limuna. Ajmo, Dragane, brže, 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 malo, brže. Taj šećer, brže, brže, brže. Ulje. Opa, kokosovo mleko. Evo i njega.
Sad sve to lepo malo promešamo, prebacimo u pleh i spremno je za rernu. Kad se kolač ispeče, prelićemo sa crnom čokoladom, najviše uvijem crnu čokoladu, i kokosovim mlekom. I kad to, to je... Idemo u rernu. Mislim, ideš ti. Evo ovako. Ćao. To je to. Nije. Sećate se da sam vam na početku pevao bolje da vam pevam nego da vam kuvam? Sećamo se. Bolje da vam i pevam i kuvam. Bolje. Eto, tako je raspevani Keba pripremio svoju poslasticu koja je gostima izgleda bila baš po volji. E, dobar je kolač bio, nije mnogo sladak. Vrlo interesantan. Baš je bio lagan. Pomislila sam da će Keba da bude, znala sam da će se potrudila, da li će da bude kao kapitan neko ko će možda nešto da na, znaš, možda zamuti. Međutim, ovo je sve toliko za sve petice da ja nemam kud. Ne znam da se vi slažete. Da, ja ne znam da može nešto manje od toga. Može, a vi po svojoj želji i ukusu. Kao i uvek, gosti boduju sva tri jela pojedinačno. Ocenjuju opšti utisak čitave večeri kao i trud samog domaćina. Nema šanse da je spremao išta. Ja verujem da on ništa nije spremao čak. Mi, boga mi, videsmo da jeste. Bilo kako bilo, tim koji na kraju bude bolji će, kao pobednik, nagradu ček na 1.000.000 dinara uručiti Udruženju samohranih roditelja i porodica dece sa invaliditetom Plava školjka iz Beograda. Ja ne znam sada posle dezerta šta ćemo, ali nije čitao veče glasa pustio Keba. Da li će nam nešto otpevati? Hoće nešto na gitari. Sigurno, ali šta? Da li ima gitaru? Bilo bi dobro da iznenadi sa nekim žanrom potpuno drugačijim. Da ga zovemo da vidimo da li ima još nešto za nas spremno. Ajde. Obavezno. Tu sam. Jesi, Dragane. Ujedno sam siguran. U šta to? Da ste uživali. Jako je? Jesam. Saška? Jesam. Tijana? Fenomenalno. Bato? Apsolutno. Branka? Pa vidi se iz priloženaka. Čedo? Svi uživali. A siguran sam da na sledećoj večeri kod Saške da ćemo isto merom uživati. Potrudit ću se. Stvarno ću se potruditi. Živeli. Pa ja se nadam da će Saška da spremi hrane više nego što ona jede. Boga mi, da, morat ću da se potrudim veoma. Verujem da će se snaći dobro i verovatno će imati nešto bazirano na povrću i možda nekoj makrobiotici. Ne znam, tako mi deluje nešto. Poslednja domaćica tima So je, naravno, Saška Janks. A sada za promenu, sa gitarom vreba Dragan Kojić Keba. Imao sam tremu, ne mogu da sakrijem to, verovatno se to i videlo, ali to je taj valjda adrenalin, moja želja da učinim da sve bude u svakom momentu na nivou. Bio je malo stidljiv, ali sve dok ne uhvati gitaru, a kad uhvati gitaru onda nema. Tu je samouverenost par excellence. Sutra ideš u zoru, ja se vraćam tu, još samo jedan dan, i nikad, nikad više dana, bez tebe.
opet ću svako jutro draga da te ljubim ja. Sad si me s ovom pesmom ubio. Jedno predivno veče za koje smo poželili da traje do jutra. Fantazija. Proveli smo se fantastično. Hrana odlična, ambijent, super, dekoracijama, sve. Sve fantastično, pa se tako i završava ovo veče. Ajmo, Sondrije! Imao, imao sam i život. Sada imam jednu gornu uslovenu. Sada imam. Raspevan od početka do kraja, Dragan se pokazao kao vrlo šarmantan i isto toliko snalažljiv domaćin u čijem su društvu gosti zaista uživali. I ranu staru. Dobri ste bili. Vidimo se sledeće nedelje na Večeri kod Saške Janks. Doviđenja. Ajmo, pozdrav, jedan. Ajde. Ja ću karticom, ovo može da razluši. Dragane, šta gledaš? Gde su bolje čvarce? Ovdje ili tamo? Ajde, probam ovaj. Probaj. Masno. Slobodno. Masno. Ovo. Ajde sad taj. Krupan jedan. To. I? E, ovaj. E. Koje ćemo? Izvolite, čvarke. Hvala. Sniženje. Neće, gospodin. Krenu žmarci, kad se pojave čvarci. Dobri čvarci. Dobri.